Zar sam toliko pogrešila? Da li je moguće, pitam se sada, a nisam bila ni previše mlada. Mislila sam, imam iskustva, pronicljiva sam. Znam da prepoznam, da vidim ko je ko, šta je šta, ali ispadoh tako naivna. Zbog toga patila sam jako. Ni sanjala nisam, a kakvi snovi su mi lepi, ali izgleda da su svi zaljubljeni slepi. I nađoh se u grotlu kao u paklenom kotlu, iz kojeg nisam znala da izađem i molila sam Boga: o Bože, pomozi mi da se snađem, a da ostanem ista, da budem optimista, da oko opet mi zablista, da radujem se svemu, da razrešim dilemu. Put ljubavi mi pokaži i pameti mi daj, da ne verujem u laži, da umem da prepoznam, da razlikujem original od plagijata, da vidim šta je patvoreno, a šta od čistog zlata, da neke drage oči greju mi dane i noći. Daj, reci mi, molim te, pokaži put kojim bi trebalo poći, jer uprkos mojoj moći osjećam ne mogu više. Ne mogu više ovako, ne samo da nije lako, jer umesto razigrani kao od dolova su mi koraci, a svi ti lažni znaci, znakovi pored puta, kao da behu iskušenja. A meni ljubav treba, čovek od poverenja, što kao ja zna da voli, da sa njim ljubav ne boli, već da nas oboje greje, da nam se duša smeje. O kako, reci, ali jedno mi ne kaži, da njemu je sve jedno što mi napriča laži. Neka i njemu dobro bude, možda će onda znati da zavoli. Neću, ne želim da se svetim i neću da ga boli, jer ko zna šta se njemu dogodilo, da mu se srce odrodilo.